Sada je skoro izvesno. Telenor će biti drugi fiksni operator u Srbiji. Prve boljitke koje bi građani Srbije trebalo da osete ukidanje monopola Telekoma je ukidanje dvojnika, ali i uvođenje velikih brzina kod internet konekcije. Da li je država zadovoljna ponuđenom cenom, odlučit će na sednici vlade iduće nedelje. Ministarka za telekomunikacije jeste. To ja mogu da kažem da je cena koju smo danas govorili, reda veličine koja je postizana u našem regionu i odgovara onome što fiksni biznis nudi u ovom trenutku na srpskom tržištu. Poslovanje sa fiksnom telefonijom ne donosi profit, kažu u Telenoru, ali će oni ipak uložiti više novca nego što su dali kao mobilni operater. Za početak zakupljivaće infrastrukturu Telekoma, ali u perspektivi planiraju da grade i svoju. Korisnici usluga neće plaćati jeftiniji impuls, ali će Telenor ponuditi objedinjene pakete za fiksnu i mobilnu mrežu, kao i internet. Narednih godina Telekom Srbija može da zaradi milione i milione evra iznajmljujući infrastrukturu nama. Mi ćemo im izneti korektan predlog za zakup na isti način kao što i mi iznajmljujemo infrastrukturu u Norveškoj. Prema prvim procenama, zahtev za broj kod drugog fiksnog operatera moći ćete da podnesete za oko godinu dana.